Napisala sam baš onako lep tekst od jutros šta želim da podelim sa vama i ponela sam drugi telefon da bi to čitala, jer naravno ja sve to mogu samo u momentu dok pišem da znam o čemu se radi, posle toga zaboravim. Međutim, odlučila sam da vam ipak pričam nešto iz glave, jer to mi je malo to što ja vama pričam nešto što sam juče napisala, odnosno jutros, je nebitno. Pričat ću vam nešto drugo. Koliko se puta desilo da kažete drugarici, prijateljici, mužu, kome god, jao kako sam se isikirala ili isikirala, ja ću da pričam u ženskom rodu, pa pročitala sam to i to tamo za ovog ili onog nekog koga uopšte ne poznajete. Nemojte to sebi da radite. Mnogo sam radila na tome. Ja sam neverovatan empata. Obožavam ljude, ali sam uz mnoge knjige raznih vrsta i sorta gledam golubove. Kako su lepi. Shvatila da ipak najviše volim sebe. Ako najviše volite sebe, onda morate da naučite kako da štitite sebe. Kako da brinete o sebi. Šta hoću da vam kažem? A nećete da me poslušate, znam 100%. Jer i ja nisam slušala kad su mi pričali ljudi stariji od mene. I vaš krug interesovanja treba da budu vaši roditelji, vaši partneri, vaša djeca. Ne mora taj redosled, nego ja prosto nabrajam. Znači, najuži krug vaše rodbine. To maksimalno može da bude 10 ljudi ukoliko imate 2 dece i toliko unučića ili šta ja znam, ili mnogo više ako imate više dece. To je jedini krug vašeg interesovanja. Jedino o njima treba da brinete, jedino za njih treba da se sekirate i jedino njihov život treba da vas interesuje. Ugasite telefon ujutru, to vam je moj savjet. Moj život se drastično promenio. Znači 99,9%, možda pokušavam još 1% da ga menjam, ali drastično se promenio otkad sam prestala da u jutarnjim časovima čitam događanja u zemlji, gradu, u svetu i tako to. Znači, ja krenem da scrollujem po telefonu kad završim neke svoje obaveze na internetu, mislim što se posla tiče, znači negde oko 11-12 sati i tada iscrollujem da vidim šta se desilo, gde je ko bio, ko se kako isfotošopirao i ostalo. Zašto vam sve to pričam? Pričam iz prostog razloga. Zato što smo mi, Balkanci, možda i neka druga nacija, ali ja mislim mi Balkanci, prvenstveno mi Srbi, možda i Makedonci, ne znam, ima nas verovatno, velike empate i nas sve to pogađa. Mene je strašno pogađalo ranije kad se mojoj drugarici nešto desi. Ona mi ispriča, pa se nas dve site isplačamo. I ja plačem nad njenom sudbinom. Ja kidam, i ona naravno nad mojom, ja kidam svoje živce, svoje nerve, svoje moždane vijuge, razmišljajući, jo Bože, zašto je to tako, zašto je to ovako, zašto je to onako. Produkt svega toga je Hashimoto, anksioznost i svašta nešto. Nemojte to da radite. U poslednje vreme to nije dobro. Mislim, ne kažem da treba tako da radite, ali izbegavam da idem čak i na sahrane, ne da kažem bliskih ljudi, ali svojih kolega, školskih drugova, ljudi s kojima se nisam družila. Zato što to mene mnogo pogađa. Ja posle toga patim i ne mogu da se očitavim i da se sastavim narednih 20 dana. Što će to meni u životu? Ja imam, rekoh vam, svoj krug. Taj je najuži, koji mi je, verujte mi, sasvim dovoljan. Znači, Nebojša i ja ukupno imamo 3 dece. Kao što znate, ja imam sina i ćerku, on ima sina. Od sina imam unuku, 2 unuke, od ćerke imam unuku i unuka. Nebojša ima također od sina unuka i unuku. Njegovi su preko u Švajcarskoj. Znači, sa svim nam je dovoljno njihovih briga i problema, njihovih učenja nas kako treba da živimo, kako treba da se ponašamo, jer mi to ništa ne znamo. To je naravno pod navodnicima, vi to razumete.
Zato vam kažem, čuvajte sebe. Zaboravite to scrollanje po internetu. Zaboravite tuđe živote. Evo ja vas izazivam. 15 dana to uradite. Ne morate više. Pa ćete vidjeti koliko će vam se život promeniti. Znači, nije lako. Nije lako. Znam iz iskustva. Zato što sam mnogo dugo vežbala da kažem da me to ne zanima. Ne tuđi svet. Nego da me ne zanima zašto je komšijsko dete palo, pa je razbilo koleno, pa je došlo da plače. Ja to i sad vidim. Meni i sad bude žao. Ali sam izvežbala svoj odbrambeni mehanizam da kaže stani, uvedi dete, obriši mu nogu, daj mu vodu, daj mu slatkiš, daj šta god, ali nemoj tu i ovde da prihvataš to kao veliku tragediju. Kad kažem veliku, mislim kao što bi to prihvatila kad tvoje unuče padne. Zašto to pričam? Upravo iz razloga da bi zaštitili sebe. Baš iz tog razloga. Jer to dete će da padne, to isto važi i za rođene, ali znači nemojte brinuti o drugim ljudima koji nisu vaša interesna sfera. Eto, objasnila sam vam u kratkim crtama ono što uopšte nisam mislila da ću od jutros da vam pričam. Malo uzbrdo, malo će da mi se trese, verovatno telefon, ali eto, znači, setite se mene sutra, danas popodne, kad god, kad stanete na prozor, kad vidite dve komšinice koje se svađaju oko nečega bitnog za njih i vi krenete da razmišljate, jao, pa što ova oboj rekla. Bez obzira koliko se vama čini da to vas ne pogađa, to vas pogađa. Jer prosto, rekoh vam, mi smo empate. Mi volimo jedni druge. Volimo ljude međusobno. Meni je žao kad vidim da nečiji auto odnese pauk. Nekad bi se živa pojela za to. A sad, jednostavno, pa šta da radim? Odneo ga pauk. Mislim, ovo je bio sve glupi, mislim glupi. Nisu glupi primjeri. Pravi su primjeri, ali razumeli ste me 100%. Odoh ja da uživam i dalje u čarima moje jutarnje šetnje. Vi nemate pojma koliko je lepo. Ste čuli ptičice? Uživajte u sebi. Napišite na papir ko su ljudi vaše interesne sfere. Ne zaboravite šta sam vam rekla. Znači, najuža porodica. Nisu to ljudi oni koji zovete na slavu pa ih ima 50. Ne ti. Najuža porodica. To je vaša interesna sfera. To su ljudi koji, pod navodnicima, treba da vam kidaju živce, mada niko ne treba da vam kida živce, ali prosto mi smo takvi. I za koje treba da brinete, da se sekirate. Kad to budete izvežbali, vidjet ćete koliko će život da vam bude lepo.